Ovo što je bilo, recimo, evo sad stvarno su ga uhapsili. To je stvarno istina. Ja kažem, novinari, ljudi, ono što je istina, ja ću vam reći. Stvarno, slava mi je, on je ujutru otišao da ovaj kolač odne u crkvu, on je izuzetan i u tome. I otišao još nešto da mi kupi, vratio se i mi sad trebamo da zapalimo sveću, da krenemo. Zvoni meni neko na vratima. Vidim ja na kameri, ima preko 10 ljudi. Šta je sad ovo? Kažem, izvolite. Kaže, ovaj, Miroslav Šijan, ja kažem, uđite, najnormalnije. Ja kažem, Mirko, ko je u civilu, ljudi? Kaže, on, pa, nemam pojma, ko je pusti, nema veze. Ja kažem, pa nemoguće, ulaze i idu sad od dvorišta njih 10-15. Kao da hapse najvećeg ubicu, bukvalno. Međutim, kad su ljudi ušli, kad su vidjeli Mirko najnormalnije, sedi na dvosedu, dobar dan, dobar dan. Ja kažem, izvinite, nama je slava danas, pa srećna vam slava. Ja kažem, vi ste gosti nezvani. Kažem, nismo, Mirko nije primao ovaj, pozive sudske. I ja kažem, pa nemojte na dan slave. Kaže, ne, ne, mi moramo da ga povedemo sa nama. I šta ću ja kao roditelj, normalno, moraš nešto ako si napravio. A zbog moraš... čega je, zbog čega je? Pa pre 4 godine, recimo, on imao ta tek je napunio 18 godina. On i njegov drug bili su na Kopaoniku i potukli i napadnu ih nekih, neka grupa momaka, njih 9 je bilo, njih 2 i on sada ne ispadne, onda neko njega, on tu skoči, frka, drži, udri, ovaj udari ovoga, ovaj udari onoga, međutim svi su se pojavljivali na suđenju, samo Mirka nema. I normalno, nije dao ni izjavu, nije dao ništa i mora je sada ode da daje izjavu najurednije, ali je zato mora da ide gospodin u Rašku, pa lepo ovaj, da tamo prenoći. Tamo, pa to je tamo, da, da. Pa onda lepo iz Raške da se vrati autobusom, da nije imao dobru mamu da ga doveze. Ali uglavnom se sve dobro završilo, ali nije priča ni o ubistvu, ni o pucanju, ni o čemu. Najnormalnija. Shodno godinama. Klinačka tuča, shodna godinama. Ne opdobravam i ne opravljam. Dobro, naravno, ali dobro, takve stvari se dešavaju. Dešavaju.